Moja baka Goca je slikarka, ali ne samo da slika slike, nego pravi razne druge zanimljive stvari. Od svile, od konopca, od štofa. Ume super da šije, svašta nešto lepo i zanimljivo. Mene najviše zanima ono što baka pravi u makrame tehnici. Dogovor s njom je da sada vežbamo preko Skype-a, a kada prođe korona, onda ćemo uživo. Sada pravimo torbicu za knjige, za moju školu. Onaj klasični ranac me stvarno više ne zanima. Ćao, Tina! Kako si sunce vadila? Ćao, baka Goca! Ja da čekam da prođem korona da te napokon vidim i zavijem. Što radiš? Kako si? Evo, upravo završavam ovu torbu. Da li si ti spremna? Jesam! Divno! Imamo 4 niti. Od ove 4 niti, 2 su radilice, a 2 su statične. Sada idemo da pravimo čvor koji će da bude, u stvari, jedan od, sad idemo drugu stranu sa radilicama, u sredini stoje statično 2 niti i gotov je čvor. Jesi uspela? Evo, završam. Yes! Uspela sam! Nije se razvezalo. Divno sunce, bakima! Hej, vidite šta sam napravila? Zar nije cool? Vintage je ponovo sada u modi. Biću glavno u razredu. Videćete.